Predomislila sam se. Pre nego što namestimo radio stanicu u našem prelepom automobilu, mislim da je vreme da dobijemo jedan čas muzičkog. Klasika je u pitanju i kvartet Nevski. Bavljanje muzikom je veoma komplikovan posao. Opet. Bavljanje muzikom je veoma komplikovan posao koji zahteva puno odricanja. Mogu jasno. A čega si se ti odrekao sve zbog klasične muzike? Odrekao sam se sedenja u kafićima po 2-3 sata, šetanja dugih. Pored reke? Pored reke. Za naše pripreme i nastupe potrebna je pobednička strategija. Ko? Koncert traje 10 minuta, pritisak je 5 milibara, brže priši! Koliko ste se pripremali za nastup na Terazije? Pa, pripremali smo se sigurno mesec dana, a pre toga 2 godine. I ceo život smo vežbali. Stari, ti si jedini završio muzičku akademiju, dvojica su sad trenutno studenti, a novi član je srednjoškolac. Čime se sada ti baviš nakon završetka muzičke akademije, osim što sviraš u svom divnom kvartetu? Ja radim kao profesor u muzičkoj školi. Uz dobru strategiju potrebna je naravno i dobra psihofizička priprema. Eksperimentalne metode koje su eksperimentalne. Motivacija je najvažnija. Tako je, sprek do kraja. Đole lepo radi, bravo Đole, bravo Đole. Boki ne zadušavaj, Boki. Tako je, tako je. Nemoj da radi motivator. Tako. Ajmo, ajmo, još malo, još malo, još malo. Bravo. Daj sve od sebe. Vidite novi motivator. Dosta, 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 dosta. Sada mi odgovorite na pitanje od 100.000 evra. Kako ste dali sebi ime kvartet Nevski? Ime smo dali, pošto prva turneja koju smo išli je bila u Moskvi. Prvo zbog toga. A onda zato što je naš mentor Ljubiša Ivanović, mentor kvarteta, veliki rusofil i njegova slava je Aleksandar Nevski i onda smo, to su dva razloga u stvari zbog kog smo mi dobili kvartet Nevski. Znači možda da ste prvo nastupali na talentu, možda bi bio kvartet Tasa. A kako vam je, kako je Tasa reagovao na vašu svirku? Uopšte žiri? Koliko se sećam, on je rekao, ja ovde ništa ne bi menjao. Tu ništa diro, veliko da. Hvala.
Anica i Mili. Hvala vam. Ajde, ajde, ajde. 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 Ajde,